Revoltirani odlukom većina odbornika Skupštine grada Niša da daju saglasnost na konačni nacrt koncesionog ugovora, čime su podržali predlog da se budući regionalni centar za upravljanje otpadom Keleš da najboljem ponuđaču na period od 25 godina, radnici javnokomunalnog preduzeća Medijana, članovi samostalnog sindikata Srbije i sindikata nezavisnosti NAIS, NICE, protestovali su tokom zasedanja Skupštine. Javnokomunalno preduzeće Medijana već godinama brine o gradskoj deponiji. Sve te troškove, sve smo mi plaćali, znači naknada štete, zauzimanje zemljišta i to. I sad, kad bi trebalo i da malo bolje krenemo da radimo, jer postoje ti fondovi kod Evropske unije, grad je mogo da uradi projekat i da dobijemo novac i da uradimo našu deponiju, tu regionalnu, da bi sva sredstva ostajala tu u gradu. Ovako ugroženi su и граѓани, јер ќе веројатно цене да биду веќе. i onako više ne može da plaćaju, ja ne znam već cifru tačno koliko nam građani duguju. Na informaciju o protestu radnika, tri sindikata medijane i njihov zahtev upućen odbornicima da stopiraju ovu odluku za koju traže dodatno razmatranje, zameni gradonačelnika nije imao dug komentar. Na ovoj odluci se da i proširena neka aktivnosti te regionalne deponije, što strahujemo opravdano da, da može transport, i de, transport smeća da bude ukinut medijani i da se dodeli novom operateru u regionalnoj deponiji. Pošto već usvojili ovaj osuda će da vidimo da napišemo dopis, vidjet ćemo da šaljemo gradonačelniku, policiji, da kada ćemo konačno da upozorenje prvo sa e, sat vremena, onda ćemo na generalnom štajku da idemo. Bič bič. Direktor agencije Jug Bojana Vramović danas je objasnio novinarima da je ovaj proces davanja koncesije nekoj firmi mnogo povoljniji od današnjeg načina iznošenja i skladištenja smeća. Na suprotvrdnjama radnika, Avramović je rekao da će davanjem deponije pod zakup cena biti niža i da Medijana sada naplaćuje svoje usluge po znatno višim cenama od realne. On je kazao da Medijana ima veći broj radnika nego što bi trebalo, te da bi građani mogli da se upitaju zbog čega plaćaju tako visoku cenu iznošenja smeća kao što je to u Beogradu ili evropskim metropolama.